Ugovorna okružna privredna komora Piro do sada je potpisala 10 međunarodnih ugovora o razumevanju međusobnoj saradnji. I to je samo jedan deo aktivnosti koje komora realizuje s ciljem unapređenja regionalnog ekonomskog okruženja, podrške lokalnom poslovanju i promociji ekonomskog rasta. Ono što je sledeće, kako je najavio Dragan Kostić, predsednik komore, jeste i potpisivanje ugovora o saradnji sa Privrednom komorom Bugarske 12. marta. Imaćemo posetu predsednika Privredne komore Bugarske, sa njim nekoliko regionalnih direktora. Jedan od ciljeva koji ćemo dogovoriti potpisivanjem tog ugovora je da mi predstavimo slobodnu zonu Pirot sa delovima u Dimitrovgradu i Babušnici u 4 najveća grada Bugarske. Imaćemo prezentaciju u Sofiji, u Blagojevgradu, Plovdivu i Burgasu. To je otprilike ono što smo na neki način planirali da radimo s njima, ali uz podršku Privredne komore Bugarske. U njihovoj organizaciji oni će pozvati sve svoje ove članice da čuju šta mi to nudimo ovde. U prethodnom periodu u Privrednoj komori Pirot, pored ostalog, organizovana je besplatna obuka za izradu biznis planova, kao i prezentacija programa za povećanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća. Privredna komora se trudi da svakog meseca ima određen broj edukacija. Prošle godine smo imali veliki broj tih edukacija, da napravili smo IT konferenciju, napravili smo zajedno sa gradom i naučnu konferenciju, normalno uz podršku na svaki način grada Pirota, tako da radimo, po meni, ono što i treba da radi jedna komora, gde se njene članice, a ima ih 222 sada, osjećaju kao da su kod kuće. Ugovorna okružna privredna komora Pirot osnovana je pre nešto manje od 3 godine i broji 222 članice.